Kako sam video, pa ne znam šta da vam kažem, da li da se smijem ili da plačem. Odigrali smo fantastičnu odbranu igru generalno, sve četiri četvrtine, uspeli u zadnjim sekundama da izborimo te penale. Verovatno je neiskustvo presudilo i mislim da su oni samo zahvaljujući tome uspeli nas pobedu u ovoj utakmici, to je da prođu dalje. Ostaje žal, eto, što smo uspeli tih ogromnih četiri razlike da, kojima su svi pričali, da nadoknadimo i onda na ovakav način da izgubimo. Denis je sjajno odbranio dva šuta, međutim mi smo lošije šutirali od njih i mislim da je to presudilo, kažem, neiskustvo. Zahvalio bi se divnoj publici, a stvarno su nas nosili do pobede, kao i uvek. Ne znam šta da kažem, moram srednjim utiske, ovo je stvarno teška utakmica, ali idemo dalje, imamo super kup, imamo kup i prvenstvo, tako da nećemo ovde stati, ona me samo uvertira u nastavak sezona. Drago mi je što smo to uradili, mnogi nisu verovali u nas i u ovaj rezultat, ali mi smo verovali i do kraja smo istrali.